ovde na državnom putu prvog A reda kod sela Suvi Dol. Došlo je rano jutros do saobraćajne nezgode. Ona se dogodila negde oko 1 sati i 30 minuta kada je vozilo marke Scania, tačnije cisterna koja je prevozila gaz, prevrnula se i pala u ovaj jarak. Na lice mesta došla je ekipa saobraćajne policije. O svemu je obavešteni sektor za vanredne situacije i ubrzo je kamion vatrogasne brigade iz Vranja došao na lice mesta. Oni obezbeđuju ovaj prostor. Umeđu vremenu, vatrogasci iz Niša utvrdili su da nema nikakvog curenja, te da je sve bezbedno po okolinu, a očekuje se tim Ministarstva saobraćaja i infrastrukture koji je nadležan za uklanjanje opasnog otpada koji će odlučiti o daljim koracima. Kažem, ono što je važno jeste da nema curenja, sve je bezbedno po okolinu, a takođe vozač ovog kamiona nije povređen, dakle nema žrtava, jedino što je pričinjena materijalna šteta. Kada će cisterna biti uklonjena odavde, to se još uvek ne zna, sve dok, kao što rekoh, ne dođe tim Ministarstva saobraćaja i infrastrukture. Do nezgode je došlo kada je vozač cisterne, državljanin Severne Makedonije, rođen 1980. godine, udario u zaštitnu ogradu i sleteo sa kolovozne trake. Vozilo je klizilo duž bankine više od 50 metara pre nego što je sletelo u jarak, a na licu mesta su vidljivi tragovi, guma i kočenja. Cisterna makedonskih registarskih oznaka je prevozila gas i prava je sreća da nakon prevrtanja nije došlo do curenja, što je potvrđeno i od strane vatrogasne brigade iz Niša koja je bila na licu mesta. Patrola saobraćajne policije je o svemu obavestila Odeljenje za vanredne situacije koje je preduzelo mere u okviru svoje nadležnosti. Na lice mesta je poslato vozilo Vranjskog vatrogasnog bataljona i u saradnju sa policijom ovo mesto je propisno obeleženo i obezbeđeno. U ovoj nezgodi nema povređenih, ali je pričinjena materijalna šteta. U toku dana očekuje se da iz Beograda stigne tim Ministarstva saobraćaja i infrastrukture nadležan za transport opasnih materija, koji će odrediti način uklanjanja cisterne u saradnji sa stručnim timom iz Niša specijalizovanim za teški teret. Saobraćaj nije u prekidu, a mesto obezbeđuje policija i vatrogasni bataljon iz Vranja. Do zaključenja ovog priloga nije bilo zvaničnih informacija nadležnih službi o tome kada će i gde biti uklonjena cisterna.